Jesu, vaši su. Samo s druge strane. A vidi, ti stigla i ne vidi, ja sam čorava. Naočare nosi mi ne vredi. Pozdrav svima, evo opet javljamo se malo iz kampa da vidite kakva je atmosfera. Zamolio bih sve koji ovo gledaju, a nisu mogućnosti da dođu, da udare neki plus, ovaj, srca, nešto. Ukoliko znate neke Facebook grupe, podelite, imate tamo opciju share, da više ljudi vide, malo ćemo preneti atmosferu, da vidite kako je to ovde. Ljudi iz Doline Jadra su došli da podrže sve ovo, da... Evo EKG iz Kragujevca, ekipa je došla, tako da ne bude da su samo... Evo tu, evo i Jagodina ekipa, evo pozdrav veliki, evo tu još... Odakle ste vi? Rekovac. Rekovac. Ima Šumadinaca puno. Došli su ovde, isto pogledajte što su doneli. Doneli su pečenje, doneli su i jagnje, i prase, a kada se rešimo ovih halavih, bahatih primitivaca na vlasti, dogovorili smo se, peku se volovi u Nedeljicama. Eto, pozvani ste svi, dođite, tako da eto, planiramo volove, znači u Nedeljicama, kad se završi, kad ih otiramo rudnike, sve. Biće. Eto. Eto to, da vidite malo atmosfere, evo ovde, tu su sad svi ljudi koji to podržavaju, ovde su i pčelari, jeste da nisu iz Homolja, ali se bave pčelama, je li tako? Jok, ne bavimo se, mi živimo od pčela. Hajde, kažite, koliko pčelara ima od trenutno? Halo. Molim vas, imam ovde neku... Uključenje uživo. Koliko pčelara ima u Srbiji trenutno? U Srbiji? Ja mislim da ima više desetina hiljada. Hiljada. Koliko ima u udruženju? Mislim, 7-8 hiljada. Koliko ih ima? Pa u Savezu oko 7 hiljada. Tako je. Mi imamo najviše košnica po glavi stanovnika. Jel tako? Tako je. Koje vrste meda sve proizvodite tamo? Pa najcenjeniji. Kod nas najviše ide bagrem. Bagrem? Jeste. Mačvansko-kolubarski region. Je poznat po bagremu. U kom delu sad vi tamo gajite? To je delina? Pa, to je taj deo koji hoće da nam uzurpiraju za bagrem. Gornje Nedeljice. Gornje Nedeljice, ste ja tu negde? Ja sam tu blizu, tako je. Blizu gornjih kilometara od predviđenog. Koliko dugo se bavite pčelama? Pa ja od 20 godina, ali tradicija je od 50 tako je. Godina. Jel od toga živite? I moj sin hoće. Da vas pitam, jel od toga živite? Da. Jel... To je najvažnije, moj sin hoće se baviti. Hoće. I ja ću da branim to što on hoće. Jel možete od toga da živite? Možemo, mi možete, živimo. Jel se vi socijalni slučaj? Niste. Ja sam domaći čovjek. Tako ja je. Ja tako sebe doživljam. Pa da, a ova vlast želi od vas da napravite nekog socijalnog slučaja. Pa oni žele, to je njihov problem, brate. Da. To je njihova stvar. Jel volite da živite tako sa tim čelovima? Vam lepo da, to? Da bi nije lepo, da bi bio proizvođač. Nečega drugog. Ili bi prodao priču kao što oni prodaju. Da. Dođemo ovde. I razmišljao sam da uđem u kampanju predsjedničkih izbora. Sa parolom medi mleko. Moj prijatelj Slatko bi nudio mleko, ja medi. Da. Dobra politička partija, medi mleko. Ali pošto su dvojica predsjedničkih kandidata, morali bi da vladamo on parnim danima, ja ne parnim danima. Eto, ništa, ajde da pogledamo još malo, vidite kako, eto, atmosfera je pozitivna, vidite, ljudi su sigurni da ćemo pobediti, došli su ljudi iz Dobrinje. Gledajte, tu su zaista, daj malo da razvučemo, da vidimo kako se to vidi. Evo, vidite kako ti izgleda, svaka čast, eto. Hvala. Evo, vidite tu, tu su i Beograđani, dolaze ceo dan, nemojte samo da nam donosite hranu, molim vas. Zamolili su, ako neko ima neke kutije, ponesite kutije, kartone. Sada snimiš još jedno prase. Još jedno prase, ko jede? Sad ćemo da vidimo unutra, ovde... užas, pogledajte sad probleme. Molim vas, nemojte više da donosite, pogledajte, molim vas. Nemojte da jedete, brate mi. Pogledajte, evo sad da vam kažem, nemojte, molim vas, nemojte više da donosite hranu. Molim vas, nemojte da donosite hranu. Ne možemo ovo sve da pojedemo. Molim vas, nemojte da donosite hranu. Eto, ne znam što da vam kažem.
pogledajte, sad je ovde već počelo da se pojavilo se takmičenje, jer su neki videli da su ovi ljudi doneli jedno prase i jedno jagnje. Odmah u roku od pola sata se pojavili su se ljudi, evo ovako. Sad su doneli oni iseckano sve, kao bajadera. Znači, ne možemo ovo sve da pojedemo. Hvala se, ne možemo. Ima ljudi, znači, imaju i problema, holesterol, ne ide baš sve to odjednom ovako, mnogo je to, polako. Ali ko želi, imamo i banane, Beograđani, pogledajte to. Doneli su desetine kilograma pomoranđi, mandarina, mislim da imamo jedno 50 kila banana. Ja ne znam šta da vam kažem. Hvala svima, velika nam je. Nama trebaju kutije. E, vidite, ovo nam treba. Kutije ako nam treba. Ne treba nam hrana, da nekako to bolje skupimo. Ovaj ostatak ćemo odneti ljudima koji nemaju hranu, jer mi ovo ne možemo da pojedemo. Mislim, ne možemo pojeti 1000 vrsta keksova. Mislim, to je nemoguće. Imamo desetine kilograma čokolade. Jednostavno, ne možemo to da pojedemo. Hvala svima. Eto, donesite kartonske kutije da možemo to nekako da podelimo ljudima koji nemaju. Ovi ljudi su, kako da vam kažem, imaju, oni su ljudi domaćini i zato su i došli ovde da nastave da budu domaćini. Oni ne žele da budu socijalni slučajevi, ne žele da im neko uništi njihova imanja, žele da se i njihova deca bave time, imaju ideju kako to da budu još bolji u tome. Oni kreću, prave različite proizvode, tu su delikatesi, tu su vina, tu su, vidite šta to rade. Oni, ovaj čovek koga ste videli, ja mislim da on samo prošle godine i izvezao u inostranstvo jednu tonu meda. Znači, tonu meda, tako da oni planiraju da to izvoze više, a ne da im neko uništi tamo zarad interesa ovih halavih bahatih primitivaca na vlasti sve to. Jednostavno ne žele da unište. Cela Srbija u opasnosti, nije to sad samo dolina Jadra, to je i deo tamo sve Kočar, ma sve, znači Homolje, sve. I evo kažem vam, znači neće ljudi rudnik i nema ništa od rudnika. Eto, da znate koju mogućnosti, ko je u Beogradu, ko nije u Beogradu, neko obavesti ljude koji su u Beogradu da dođu u 14, neće se danas ništa rešiti, danas nije kraj, danas ćemo doći koje ovde da se prošetamo, da se vidimo, da damo još pozitivne energije, a protesti će se nastaviti dok se ove rudarske kompanije, to ne važi samo za Rio Tinto, ne proteraju iz Srbije. Znači, tako, znači jednostavno neće im proći, ni sa izborima im neće proći. Može pobediti kogod hoće, i vlast i opozicija, ali rudnika neće biti. Eto, tako da, eto, to je to. Dođite da se poslužite, da vidite njihove proizvode, da probate šunke, pršute, dođite da probate livatski med, bagremov med, med sa orasima, dođite da probate džem od višanja, od malina, od, mislim, ne znam više od čega nema, od kajsija, od svega, eto. Tako da, atmosfera je dobra, polako se okupljamo. Danas ćemo se prošetati u jednoj kratkoj šetnji i eto, to je to. Ko ne zna, evo smo ovde, tu ovde u ovom parkiću ispred Skupštine, dođite tu, Beograđani, i eto, ovo je kamp, ovo su šatori, bilo ih je prvi dan, mislim, desetak, sad ih je već dvadesetak, tako da eto, dođite, podržite i ništa, eto, do pobede. A da, ovde Vučić, za razliku, ovde Vučić jede lignje. Dok mi ovde sedimo, evo vam ovde. Ovde vam Vučić jede lignje. Ja verujem da Vučić i nije došao, oni su čekam i ovde čekam. Evo, Vučić je ovde, ko ne zna, ko nije iz Beograda, evo ovde, tu je Vučić, evo vam ovde. Novoj terasici, on tu kao fora radi. Inače, on uopšte ni ne radi, on bleji negde, ali to priča na televiziji da on nešto radi. Evo, tu on radi, tu mu je posao, a mi smo ovde. Evo, to je 10 metara, vidite koliko nas deli. Vučić je na ovoj terasi ovde, on tu bleji, a mi smo ovde. I Vučić za sve ovo vreme se nije pojavio ovde.
kukavica koja ne sme da se spusti dole, on je obična kukavica. Ili jede lignje. Na njemu on je već pričao da njemu mama pravi punjene lignje. Moguće da je to razlog zbog čega on ovde nije ni došao, zato što on očigledno ne voli kajmak, ne voli ovo, njemu mama pravi punjene lignje. Znači njega ne interesuje ni turšija, ni slaninica, ni pršuta, njega ne interesuje arvija, njega interesuje punjene lignje. Moguće da je to razlog zbog čega on neće ovde danas da dođe sa nama, pa ćemo mi njemu da pripremimo punjene lignje, da mu odnesemo. Vidim ja da je to taka priča, razumeš? Eto. Ništa, eto vidite, tu ljudi su došli iz svih delova Srbije, dođite da podržite Beograđani, eto, da se prošetamo, nije to nešto ono, nećemo danas rešiti sve probleme, ali bitka se priprema i to je to, šta da vam kažem. Idem da uzmem jednu rakicu i eto to je to, šta da vam kažem. Jao, pogledajte, došli su ljudi, osim toga došli su i književnici, koji su, evo, pogledajte šta, ovo su sada došli i doneli su nam knjige. Evo, pogledajte. Hvala za hrabrost. Hvala vam puno ono na svemu. Eto. Hvala tebi. Da. Hvala svima. Ajde, prijatno to, dođite, poslužite se, uživajte, šta da vam kažem. Ovo nije domaći, ovo je sve. Ja bih rekao da je sad mi je da nema nešto.